potpunosti ko je za što je sposoban, ali znamo... Pa nisi niki roditelj! Mi sad dajmo za pravo vidjeti! Evo mrjaliki, ja odo kući jebem vas, sve vas jebem. I lepo priču. Idem kući, bole me kure. Ču da me jebe više nije. Dojo, po ko zna koji put, eto vam Viki. Po ko zna, da vas ne ti ološi jedan.